U Kalni su u završnoj fazi radovi na adaptaciji zdravstvene ambulante i budućeg trauma centra. Ovaj novi savremeni objekat biće potpuna medicinska podrška svim stanovnicima Budžaka, ali i turistima koji borave na Staroj planini, kaže predsednik opštine Milan Đokić. Ovaj deo Knjaževačke opštine pa i susedne Pirotske opštine nije adekvatno pokriven zdravstvenom zaštitom i uz pomoć jednog ovakvog objekta svi stanovnici iz čitavog ovog Budžaka bi trebali da imaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Sa izgradnjom ovog objekta se nažalost kasni. Kasni se zbog toga što sredstva iz Evropske investicione banke koja finansira realizaciju ovog projekta nisu prenošena adekvatnom dinamikom zbog problema koji su nastali na relaciji država Evropske investicione banka. To nije bilo u našoj moći, u našoj nadležnosti. Ali sada su radovi ponovo krenuli, obaveze prema izvođačima se izmiruju na vreme, dešavaju se povrede na Staroj planini, neki od nas su i sami svedoci toga. I onda je jako i nepraktično i nebezbedno i opasno po pacijente, po povređene da se oni transportuju u najbliže bolnice u Knjaževcu, Pirotu ili Nišu. Ovaj ovde trauma centar će biti prva stanica na kojoj će oni koji su se povredili daleko bilo na Staroj planini ili koji su se razboleli moći da dobiju adekvatnu zdravstvenu zaštitu. U sklopu ambulante radit će i apoteka koju stanovnici sela ispod Stare planine do sada nisu imali. U istoj zgradi bit će i stanovi za lekare. U prethodnim godinama ili decenijama svi oni lekari koji su zdravstveni radnici trebali da dođu da rade u Kalnu nekako su imali stalno probleme sa tim gde će stanovati, da li su uslovi adekvatni ili nisu. I to je bilo na praktično mesnoj zajednici, na zdravstvenom centru da obezbede uslove za život i stambeni prostor tih lekara koji ovde rade. Sada u okviru ovog projekta, u okviru ovog objekta su izgrađene i tri potpuno nove, velike, adekvatne stambene jedinice koje će biti korištene za smeštaj lekara, medicinskih sestara i svih onih koji budu tu na kraju krajeva radili na zdravstvenoj zaštiti stanovnika Budžaka. Jedan deo ove savremene ustanove počeće da radi najkasnije za mesec dana i već zimus biće na raspolaganju stanovnicima Budžaka. Završetak svih poslova očekuje se za 3 do 4 meseca. Izvođač radova je AD za građevinarstvo, projektovanje i inženjering Crna Trava iz Leskovca, a projekat se finansira sredstvima Evropske investicione banke kroz nacionalni investicioni plan.